Poštovanje narode, u ovom tutorialu pričamo o switch statementima, to jest o switch izrazima. Šta to praktično znači, kako to najbolje da razumete? Pa ako se sjećate starih DOS igrica, to vam je kao kad pritisnete 1, odete da igrate igricu, kad pritisnete 2, uđete u neki pod menu, gde treba opet da se pritiska 1 za kontrolu rezolucije, 2 za kontrolu audija, 3 za kontrolu joysticka ili miša, šta god da imate. To vam je kao u Counter-Strike-u opcije. Bukvalno tako nešto. E, kako ćemo mi to u source code da prebacimo? Pošto je recimo naš primjer vezan za odabir programskog jezika. Pa prvo ćemo hard kodovati odabir, čisto da ne komplikujemo. Znači kao tu smo unapred odabrali nešto. I to će biti integer. Pošto kod switcha stvar se vrti oko integera. Znači integer, jezik, programski, da je izbor naš recimo dvojka. I sad mi treba da završimo sve te izbore da analiziramo od 1 do 5 ili od 1 do 10. E, ovo je naš izbor za početak, hard kodovan. Kako sad to provjeravamo, sve te mase drugih opcija? Pa kažemo, switch, šta se gađa unutar zagrada, gađa se taj jezik. Jezik, i sad idemo na operacije, a te operacije će prvo biti provera šta je ovde gore, pa onda neka konkretna operacija. Kako provjeravamo da je ovde 1? Pa kažemo case. Šta bi to u prevodu bilo? Pa u slučaju da je 1, uradi nešto. U slučaju da je 2, uradi nešto. U slučaju da je 3, uradi nešto treće. Znači, u slučaju da je 1, mi radimo šta? Naprimjer, jednostavnosti radi, samo printamo na konzolu i kažemo da smo odabrali Perl kao programski jezik. Čisto jednostavnosti radi. Da li je ovo dovoljno? Nije zato što treba da se sve ostale opcije zanemare. To jest da se switch ukine. Kako? Pa tako što kucate break. Znači, odabere se break i tu se stane. Kraj priče. Nema potrebe da biramo druge programske jezike ako smo već izabrali Perl. I to važi za sve ostalo. U slučaju, znači, da smo izabrali 2, što jesmo gore izabrali, e onda ćemo da drpišemo ovo odozgo, ispustimo dole i kažemo program je odabrat, to jest programski jezik, Python, i tu ćemo opet da prekinemo. Jer ako smo odabrali Python, onda nam Perl ne treba, a to smo odabrali ovde gore. Ajde da isto to uradimo i sa, recimo, Javom, sa PHP-om, sa C++-om. Znači, ja ću ovo da prekopiram dole par puta. U slučaju da smo odabrali 3, odabrat ćemo, recimo, C++, pa onda u slučaju da smo odabrali četvorku, odabrat ćemo Javu i recimo broj 5 će biti, nemam pojma šta će biti, prolog ili PHP, aj neka bude PHP. E, dobro, mislim da je to dosta. E, ali sad se postavlja pitanje, kako ćemo mi da rešimo neki drugi unos koji nije ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5? Šta ako korisnik pogreši? Ako hoće nešto sasvim deseto, e onda to ide pod default. Default se uvek stavlja na kraju dole, kao zadnja moguća varijanta. Jer ako ne radi ništa, ako nema izbora od 1 do 5, onda mora nešto u tom meniju da se izabere. Znači, praktično mi forsiramo unos da da neki rezultat. Evo, kažemo default, u slučaju da ništa od ovog gore nije izabrato, e, onda ćemo da kažemo, na primjer, recimo, nepoznat jezik. Ili proveri šta ste uneli, ili došlo je do greške, tako nešto. Znači, default uvek ide na kraju i tu breakiramo, može, što da ne. Samo ja ovo malo da sredim dole, ovako, da pobrišem ova prazna mesta, to mi ne treba. I aj sad da proverimo da li ovo radi. Evo ga. Znači Python. Zašto Python? Zato što smo izabrali dvojku. Ajde sad da ukucamo ovde četvorku. Nazovi kao uzimamo sa tastature. Pokrenemo ponovo. I šta smo izabrali? Javu. Zašto Javu? Zato što je Java pod četvorkom. Ajde sad da napravimo nešto tupavo. Naprimjer, da ukucamo ovde nešto besmisleno. Kao 555, 444. To ovde dole nismo sredili nikako, ovo je neki ogroman, totalno bezvezan broj. E, šta se onda dešava? Pokrenemo skripticu i kaže nepoznat jezik. Znači, ako nešto ne radi od 1 do 5, onda
ta zadnja varijanta treba da se reši, a u ovom slučaju to je greška, jer mi nismo obradili ništa pod 555444, to nema veze s mozgom, zato mora da korisniku programa pošaljemo neku poruku da je uneo nepoznat jezik, to jest da je odabrao neku besmislicu odozgo, greška na kucanju, ukucanju, pardon, mislim, šeta mu mačka po tastaturi dok on igra igrice, tako nešto. Znači, ovo je kao zadnja moguća varijanta, uglavnom to je neka poruka o grešci. E, dobro ljudi, to bi bilo to, samo zapamtite sljedeće. Imate neku osnovnu varijablu i to gore unesete, bilo preko tastature, bilo preko soketa, bilo preko baze podataka, totalno je nebitno. I to dole se proverava masu puta. Ako je to pod case, nešto se izvrši, neki izbor, a ako nije pod case, onda to potpada pod default. Samo nemoj ove breakove da zaboravite, to je mnogo bitna stvar. Dobro, to je to. Kraj priče, moram u krevet, jedan je sat. Hvala na gledanju, vidimo se u sljedećim tutorijalima i uvijek ću vas pozvati da posjetite sajt, pokupite šta vam treba od source koda. To bi bilo to, hvala na gledanju i vidimo se sutra u toku dana. Ćao!